Heute. Oh, oh, das ist schön. Idemo brzati. Gledaj sad ovi ovdje, bebi. Da, da. Ajmo, ajde. Čuli ste, Mina? Držim. Ajde, da. Čekaj malo pojeg, čekaj što... Klikam sve i talo ti se. A, znači, puljem je mokro. Ajde, čar, opet ćemo sve. Ovo, pazite da mi ne opališ tim veslom, Branko. Evo, nije lepo. Tako ide. Da, lagani. Idite mi brzo. Alo. Evo ga talas, idemoj, idemoj. Da, gledaj. Mi jebo vas rošte. Pazi, ima stena ovdje. Gdje Boža? Nije došao. Nije vas služio. Možda gas požar. Nije, Kenjama sam malo presnimala, možda cijelih 2,5-3 minuta. Sad sam tek na 35. Bravo. Da li će avion unedi? Nemam pun. Ne, mokro od vesla, ne bi isto. A ne, meni je sad pljusnula voda, pa to. Pa ti si blesar što nećeš da nosiš kupaće gaće. Šta, kakav ljađa, kakve forge, bre, šta ti je, bre, sušiš se brže. Ajde, ovo, stena. Dobro je, smisla.